podre. Monte ali de grande, ali de cujo, ali de cacho, ali de laca, ali de roupa, ali de rei. Cuca, ali de crida, ali de cuca, ali de culpa, ali de joça, ali de junto, ali de rei. Fica ali de prédio, ali de sede, ali de svádio, ali de mestre, ali de brilho, ali de rei. Cuca, ali de crida, ali de cuca, ali de culpa, ali de joça, ali de junto, ali de rei. Jankovici, Jankovici, Milkovici, Markovici, Aleksici, Anđelici, Petkovici, Petrovici, Kukalići, Krivilići, Trubilići, Kupilići, Ćosalići, Ćutalići, stop! Pričalići. Novogodišnja priča. Krcko Orašić. Dobro mi došli. Ne, ne, ne smetate nikako, samo izvolite. Došli ste u pravi čas da mi pomognete. A da nemate možda krckalicu za orahe? A baš bi mi dobro došlo sad. Znate, spremam doček za moje drage pričaliće. A pričalići, osim što obožavaju priče, obožavaju i baklave. I naravno, čašu sveže vode. Posle priče i posle baklave. Danas im spremam poseban doček jer je nova godina. Tada se pričalići okupljaju i pričaju jednu novogodišnju priču. A uz takve priče, zna se, neizostavne su jelka i igračka. Pođite sa mnom da čujemo šta to sve pričalići imaju da nam kažu i koju su novogodišnju priču spremili za nas. Dragi moj pričaliću, hvala ti što si došao da mi pomogneš da otkrijem čaroliju novogodišnjih priča. Ja sam ih čitala veoma davno. Plašim se da sam zaboravila zašto su priče tako važne. Da li bi mogao da mi pomogneš da se prisetim šta mi je to sve baka pričala kad sam bila mala? Da. Kada si ti prvi put čula priču? Pa, bila sam jako mala. Mama mi ih je stalno čitala. Pa, sa 3-4 godine. Sa 1-2 godine. Pre 7 godina. Ko ti je ispričao tu prvu priču? Da li se sećaš koja je to bila priča? Ne baš, ali sećam se da mi je majka pričala tu prvu priču. Ali sećam se koja je bila, nažalost. Pa ne sećam se, ali mi je mama pričala. Kome ti pričaš priče? Pa nekad pričam u mlađem bratu, kad je bio mali. Pa, moja mama kaže da je vrijeme prošlo kada je ona meni čitala priče, da je vrijeme da sada ja njoj čitam priče. Koje priče najviše voliš da im čitaš? Pa, Pepeljuga i sam patuljaka ili tako. Te neke bajke koje su prosto čitane još prošlih generacija, ajde da kažem. Pa neke Spider-Man i tako. Izmišljala sam. Sa srećnim krajem i lepem. Naprimjer, sa nekim princezama i tako nešto. Kakve sve priče postoji? Pa tužne, srećne. Postoje razne priče. Sa lepim završetkom, sa lošim završetkom. Ali svaka priča je lepa na svoj način. Kakve su to tužne priče? Pa ne znam, kada nešto im je... Kada neko ne želi nekom da pomaže, da neko nije dobar prema nekom. Pa, na primjer, kad neko od glavnih likova umre. A šta su onda srećne priče? Pa, kada se
Na primer, princ na belom konju dođe po princezu. A zašto voliš da čitaš priče? Zašto su one toliko posebne? Pa, zabavne su i kada ih čitaš, udubiš se i ne bude ti dosadno. Zašto imaju magiju i zanimljivo? Pa zato što me stalno opuštaju i onda nekako stalno se uspavam i opuštaju me i onda prosto nekako ne budem više napet. A znaš što me najviše zanima? Zašto je tako važno pričati priču? Pa, da bi bio srećan, da bi se radovao, da bi uživao u nekim stvarima i da bi imao maštu. Pa, da bi naučili nešto novo, da bi se zabavljali. Pa, važno je da bi čovek priče uglavnom služe da bi se mozak možda malo više potrudio da tu sliku stvori, isto kao i knjige, a priče su važne, pa baš zbog toga da se razvija mozak. A da ti dobiješ za novu godinu igračku koja govori, šta bi je prvo pitao? Kako se zove? Zašto govori? Šta bi želao da si igramo? Pa, kako bi ti igračka? A šta misliš da igračke rade dok deca spavaju? Pa, igračke mogu da prave nestašluke, mora ih paziti ako su žive. Pa, verovatno, kako sam ja ovak mislila, da one ustaju, onda nam zređuju kuću i tako. Pa ja mislim da one zapravo imaju svoj um, nego ne smiju da pokažu to deci, jer bi se onda zaprepastila. Pa, druže se, igraju se, gledaju razne stvari, posmatraju ih. A koje novogodišnje priče si do sad čitala? Ima ih puno. Krcko, Oraščić, Snežna kraljica i tako dalje, ima ih dosta. Krcko. Ko je taj Krcko Oraščić? Kako on izgleda, odakle on dolazi? To je mali dečak. Krcko Oraščić je hrabar lik. A, pa on je u početku krckalica za orahe, ali ispostavilo se da je on živ. A zašto se Krcko zove Krcko? Pravo vam kažem, ne znam. Zato što se ga je jedan miš pretvorio ga je u krckalicu za orahe, pa su ga zato prozvali Krcko. Zli kralj miševa? Ko je zli kralj miševa? Pa, to je jedan najveći miš koji vlada svim miševima. Šta bi ti radio da te pretvore u krckalicu? Pa, ja bi pošizdio i samo bi se skamenio. Krckala bi orahe. Pa, isto kao i krcko. Išla bi i putovala i tražila put da skinem čarolju. A svaka bajka ima svoju princezu. Da. Ko je Krckova princeza? Jedna lepa devojka. Pa mala devojčica iz grada sa bratom, koja ga je prva i dobila i igralo se druže sa njim. Kako su se Krcko i ona upoznali? Tako što je njoj trebalo nešto da se izleži, pošto je zla veštica i se začarala da postane ružna i onda je njoj pomogao, iskrskao i orah i onda je dao nešto iz oraha na polje. Ko su Krckovi prijatelji? Krckovi prijatelji... A gde je sve putovao Krcko? Kroz razne zemlje. Zemlju slatkiša, zemlju snega, zabave. Carstvo,
biljaka, cveća, carstvo šećera i čega još. Kako zamišljaš zemlju zabave? Zamišljam da tamo nema pravila i da možeš da radiš šta god hoćeš i da se igraš čega god poželiš. Divno. A ko tamo vlada? Pa, tamo vlada kraljica zabave, koja sve dopušta svojim podanicima. Kako izgleda carstvo biljaka? Pa, biljke su bile svugde. Kapija, kada bi se ulazilo, bila je okružena biljkama. I kad uđete, onda vi možete... Mnogo je bilo biljaka. Kako izgleda njihov vladar? Pa, njihova vladarica je izgledala tako što je njena kosa bila kao jedna velika biljka. Njena haljina je bila zelena, imala je cvetove po njoj. I eto. Kako izgleda planeta snega? Pa ima puno Snežka Belića, deca se grudvaju, sankaju i kraljica snega, ona je sa plavom, belom, tako. Kako kraljica snega vlada? Koji su njeni zadaci? Pa da ima dovoljno snega i da zabavlja decu. Kako ona zabavlja decu? Tako što im daje sneg i igra se sa njima, grudvaju se, sankaju se. Možeš li da mi opišeš carstvo šećera? Pa ima puno slatkiša i tako, lizalica, tako. Ko tamo vlada? Pa princeza šećer. Kako ona izgleda? Pa ima verovatno šećernu vunu za kosu. I haljina, kladim se da je puna kao lizalica malih, onako. I u kojoj zemlji bi ti htjela da živiš? U carstvu slatkiša. U šećernoj zemlji. Zašto? Zato što ima puno slatkiša i čovjek prosto baci se u šećernu reku. Pa u zemlji snega. Pa zato što ja volim sneg. A volim se grudva, onda se sanka i tako mi je lijepo tamo. Pa volila bi da živim u zemlji zabave. Divno, zašto? Zato što tamo je sve zanimljivo i uopšte nema pravila u vezi sa igrama. Kako se priča završava? Tako što Krtsko porazi kralja miševa i onda postane čovjek. Našao je svoju princezu. I posle se vratio u Krtsko i Zorahe i tako je on uvek pomagao tako Krtsko Orahe. I tako što on je uzmislio drvu i slatkiše zavedao iz carstva i stavio to ispred njihovog dvoreca i živio su srećno do kraja života. Pa završava se tako što Krtsko pobedi kralja miševa i opet postane princ. I nađe svoju princezu i srećno žive. Da li su se venčali, kao u svakoj priči? Pa da. A je li Krtsko na kraju pobedio tog miša? Pa jeste. Možeš li da mi kažeš kako? Pa ne sreća se. Uspio je da ga pobedi zato što je to želeo svim svojim srcem. Šta si ti naučio iz ove priče? Pa, da će dobro uvek pobediti zlo i da kada nešto želiš da uradiš, da bi to uradio, moraš da želiš svim svojim srcem. Pa da pomažem drugim ljudima. I da uvek budem tu za prijatelje. Da je uvek lepo nekom pomagati i da možemo sve, da mašta radi svašta i da uvek možemo da se provadimo
lepo i nađemo nove drugare. Da nikad ne budemo tako nekome, što me nisi poveo tamo, što mi nisi dopustio ovo, što me nisi dao ovo. Da nikad ne treba da budemo takvi. Kada bi moglo da se ostvari sve što poželiš, šta bi nam svima poželjela u Novoj godini? Da budu srećni. Pa da padne sneg, pošto ovih nekoliko dana ne baš i ne pada sneg. I onda bi mi to bilo najbolje što bi se desilo uopšteno u ovoj Novoj godini, to jest u ovoj zimi. A neko prošle zime da padne u martu. Da budemo zdravi i srećni. Sreću, ljubav, drugarstvo, sve. I dosta slatkiša i zdravlja. Eto, sada ste upoznali pričaliće. Rekla sam vam da su posebni i da svašta znaju o pričama. Danas su nam ispričali jednu od najpoznatijih novogodišnjih priča. Priču o Krcku Oraščiću, koju je davne 1816. godine napisao Wilhelm Hoffmann. Priču je svojim baletom proslavio Petar Ilič Čajkovski, a pričalići iz cijelog sveta još uvek je dosmišljavaju, razmaštavaju, izmišljaju, kroje i prekrajaju i rade sve što se može i što treba da se radi sa jednom pričom. Tako priče ostaju zauvek žive. Svaki put kada priči nešto dodate, ona udahne. A kada joj nešto oduzmete, ona izdahne. I tako priča diše dok je deca menjaju. Nadam se da ste i vi kao i ja uživali u razgovoru sa njima. A vi, dragi moji, u ovim prazničnim danima pročitajte priču o Krcku Oraščiću. I ispričajte je nekome ko vam je drag. Uz naravno omiljeni slatkiš i čašu sveže vode. Do sledećih pričalića, srećna vam Nova godina! Krcka Oraščića sam sve izmislila.